Treba da se ne odgovorim, tražiš kako god se šminka, ne bude muzika. Ko Saška Karan što je tražila svako jutro svoju pjesmu. Da je pušta. Zašto? Znam se. Svako jutro je nas budila pjesma. Ono je Dolce Vita. Ja uvijek od muziku funkcionališ na kući. Mora nešto da se dešava oko mene. Najgora mi je tišina. Što si napet? Ma nisam da. A jas, što? Nisam spavao jebat. A nije da tako. Sorry. A meni da možeš... A ne volim ja nikad subotom te novinare i to. Uvijek sam nervozan kad su ti novinari. Nisam nervozan zbog novinara, nego zbog ulazaka. Ne. Meni više da se zbog ulazaka ti ne nerviraš. Da mi ne drobiš. Sve sve, ja tebi dodrobim. Dobro, nadrobiš. Rešavaj što imaš. I kako imaš i kako želiš da rešiš. Ne, to nije interes, kao što verujem. Nemojte meni da se voli to pamet. Jer ja imam mozga više nego što neko misli da imam.